Pozdrav drugari, ja sam Boško Joković, a vi se nalazite na kanalu Vreme istine. U ovom videoklipu ću vam govoriti, pošto neki od vas su želeli da napravim video o jednom mom specifičnom radnom mestu. To je bilo radno mesto gde su snimljene kultne scene iz našeg domaćeg filma Maratonci trče počasni krug. Pretpostavljam da svi, da većina zna ko je film u pitanju. Tako da ostanite do kraja klipa, otkriću vam neke stvari za koje se, pa iskreno mogu da kažem, i ne zna u javnosti toliko. Šta se sve dešava na tom mestu gde se spaljuju pokojnici, tu se dešava, mogu da kažem slobodno, i veliki kriminal. Nešto se bilo provlačilo po novinama, ali po mom mišljenju jako malo, tako da ostanite do kraja klipa da čujete kako je izgledalo raditi na takvom mestu, tačnije u krematoriju. Idemo na klip. Daj nek ti objasni šta hoće, priča već pola sata. Šta je bilo, tatice? Sunce, ti jebem, Žarko. Kad se sad nisam šlogirao. Pa šta je? Šta je bilo? Tata spalio Zjenku. Evo ovako, 2015. godine, slabo je bilo posla. Starija čerka mi je imala 3 godine, pa nisam nešto bio u mogućnosti da biram posao, bilo je daj šta daš. Pa sam rešio da se javim jednoj detektivskoj agenciji za koju sam radio dosta dugo, oko 3-4 godine sam radio za njih. I kontaktirao sam direktno direktora, koji je dan danas direktor te detektivske agencije, neću da imenujem, da joj ne pravim reklamu, mada ljudi koji me poznaju, većina ljudi zna gde sam ja radio i koliko sam dugo radio i kakav sam radnik bio što se tiče tog posla. Tada je još uvek ta agencija, mogu da kažem, bila ozbiljna, momci koji su radili su bili sportisti, fizički spremni, ozbiljnije poslove smo radili. Međutim, kada sam se vratio u tu agenciju za vreme virusa, kad je bilo ono vanredno stanje, video sam da tamo rade ljudi koji prvo nisu psihički baš kako treba, a o fizičkim sposobnostima i da ne govorim. Tako da, ali o tome ćemo nekom drugom prilikom, sada ću vam pričati o ovom radnom mestu. 2015. godine kontaktirao sam direktora te detektivske agencije, pitao ga da li ima neki posao možda za mene, rekao mi je Jokoviću, naravno za tebe će uvek biti posla ovde, vidjet ćemo šta možemo ti nađemo i javljam ti se u roku od par dana. Istog dana su me kontaktirali iz te agencije i ponudili mi radno mesto na koje niko ne želi da radi, čak su rekli kada bi dali dnevnice i po 50 evra da tu ljudi ne bi radili. Radno mesto koje su mi ponudili, to je bilo groblje na Lešću, tačnije u krematoriju. Pa dobro, šta znam, posao kao posao, nisam neko ko je plašljiv, plašim se naravno od nekih stvari, ali nisam neko ko se plaši pokojnika, jer znam da pokojnik ne može ništa da mi uradi, treba se plašiti živih ljudi. Počeo sam tamo da radim, iskreno nisam ni znao šta je tačno moje radno zaduženje. Da, rečeno mi je i bilo da radim samo noću. Pa rekao, šta znam, ajde dobro. Radim samo noću. Došao sam prva smena, kažem, niko mi ništa nije objašnjavao šta i kako. Ja sam došao oko nekih 12:01 noću, tačnije ujutru. Zazvonio mi je službeni telefon i rečeno mi je da otvorim ulaz gde se nalaze hladnjače. A u hladnjačama se nalaze pokojnici. Došao je kombi, moja obaveza je bila u toku noći da vršim prijem pokojnika. Prijem pokojnika sam vršio tako što ja, kada dođe vozilo sa njima, ja dobijem jednu, ajde da kažem, otpremnicu na kojoj piše ime, prezime i da li taj pokojnik uz sanduk u kome se nalazi ima krst ili ima piramidu, da li ima venac itd. Moje je bilo da proverim i nakon toga da omogućim ljudima koji rade za JKP, da im omogućim da unesu pokojnika u hladnjaču. Dobro, to i toliko nije bilo strašno, kažem, pošto nisam neko ko je, mislim sad nisam neko ko je plašljiv, da ne shvatite da ja sad sebe nešto veličam da sam hrabar, ali se ne plašim
Nemam problem sa pokojnicima, sa sanducima, šta znam, spomenicima i tako dalje. Međutim, pošto su se remontovale peći za spaljivanje pokojnika, preko dana su majstori radili remonte tih peći, a noću su se pokojnici spaljivali. Tako da sam ja, hteo ne hteo, bio tu i prisustvovao kremaciji. Naravno, ja nisam morao to da gledam, ali moja luda glava mi nije dozvoljavala da budem tu, a da to ne vidim. Kada su stavljali pokojnike u peć, ja sam zatražio od jednog čoveka koji to radi, neću da ga imenujem, sećam se naravno i kako se zove čovek i sve, zatražio sam da mi otvori vrata od peći da pogledam kako izgleda to kada čovek gori. Malo sam se bio, iskreno da kažem, tada prepao, zato što kada je krenuo čovek da gori, u jednom trenutku pokojnik se podigo u polu sedeći položaj. Mnogi će sada reći da ja lažem, da izmišljam, ali zaista je tako bilo. Naravno, kada sam pitao čoveka koji je zadužen za to spaljivanje, pitao sam ga kako je moguće da se to desi. Naravno, od velike temperature koža krene da se topi, isto kao i kada stavite, ne znam, krmenadu da ispečete, pa stavite je, ona je onako ravna i onda u jednom trenutku ona se izdigne onako malo, tako isto i sa pokojnicima. Posle toga sam naravno imao košmare, zato što sam gledao neke stvari koje nisu baš svakidašnje i nema prilike svako da to vidi. Jedna zanimljiva stvar, pošto naravno svi mi koji smo radili noću na tim mestima, takvim mestima gde nema nekih aktivnosti, naravno da smo koristili svaki trenutak da odspavamo i da se malo odmorimo. Ja sam jedno veče zaspao i kako sam spavao u toj kancelariji gde sam ja bio, ležao sam na dve ili tri stolice, nije ni važno, i sad moj san je bio tako da sam vidim sebe kako ležim, vidim svoje noge, vidim ulazna vrata. San je apsolutno bio realan. U jednom trenutku vrata se otvaraju, na vratima se pojavljuje čovek u kaputu sa šeširom, ima kaput i kragna mu je ovako od kaputa podignuta, glava mu je dole, tako da ja lice nisam mogao da vidim. Čovek je stajao ispred mene, ne mogu zaboraviti to nikad pošto sam se stvarno bio prepao, ja sam u jednom trenutku viknuo ej, sa namerom da uplašim tog čoveka koji se pojavio u mom snu, ali san je toliko bio realan da ja nisam bio siguran da li sanjam ili sam budan. Ja kada sam viknuo ej, sam sebe sam probudio, jer sam verovatno ne samo u snu, nego stvarno viknuo. Kada sam se probudio, srce mi je udaralo 200 na sat, tako da posle toga više nije bilo šanse da zaspim. Jer, naravno, ja kada sam se probudio, strah je nestao i sve je to u redu, ali u tom trenutku sam se zaista prepao. E sad ovako, ja sam tamo radio do momenta dok nisam postavio jedno pitanje, pošto opet kažem, moja luda glava mi nije dozvoljavala da neke stvari prećutim. Pošto sam video da se tamo dešavaju razne stvari koje po meni nisu baš u redu. Postavio sam pitanje ljudima koji rade u krematorijumu. Svi znate da kada se neko sahrani, na njemu ostaje minimum zlatna burma. Neko ostavi čak i lanac na pokojniku, ako je žensko u pitanju, minđuše i tako dalje. Ja sam pitao ove ljude koji rade tu, pitao sam ih šta se dešava sa tim zlatom koje se nalazi na pokojnici. Oni su meni rekli da se to zlato istopi. Svi koji smo išli barem u osnovnu školu, znamo da se zlato topi na 1800 stepeni pa naviše i da se to topi u onim posebnim loncima, šamotnim posudama i tako dalje. Pokojnici se spaljuju na nekih 600-800 stepeni, tako da je nemoguće da se zlato istopi. Naravno, meni je bilo jasno da ljudi koji rade tamo nakon tog spaljivanja isčakljaju, što se kaže, po pepelu, pokupe to zlato za sebe i to je to. Ja sam namerno postavio to pitanje, njima se to naravno nije dopalo, zato što mnogo pitam. Takođe, još jedna od stvari koja se dešava na grobljima, za koje ljudi ne znaju, da bi se ugradio spomenik, da bi se otkucala slova i tako dalje, mora da postoji dozvola od JKP-a.
bez dozvole, ništa se ne radi, pošto sam ja kasnije bio terenski kontrolor, kontrolisao sam te radove na groblju. Čovek koji je bio zadužen za te stvari, da kažem, da se ništa ne radi protiv zakona, on je čovek koji je sebi pribavio ogromnu imovinsku korist, jer čak postoji na Lešću cela jedna parcela gde su ljudi sahranjeni, koja je urađena apsolutno bez dozvole, ni jedan papir, ni za jedan spomenik ne postoji. Tu parcelu zovu po imenu tog gospodina. Ja mislim da je taj čovjek isklonjen sad skoro, jer je malo poleteo pa je dozvolio sebi, čovjek je kupio dva stana u Mirjevu i tako dalje i tako dalje, pribavio je ogromnu imovinsku korist. Tako da dešava se tamo sve i svašta od strane radnika, a takođe dešava se i to da dolaze Romi pa kradu mesing, kradu sve i svašta se krade, biste, one bakarne za sveće i to. Takođe desilo se nekoliko puta da se greškom kremira pokojnik koji uopšte nije bio za kremiranje, greškom su kremirali čoveka koji je trebao da se sahrani, a sahranili su čoveka koji je trebao da se kremira. Jedna jako zanimljiva situacija, kada sam radio tada na Lešću, mene zovu iz uprave JKP-a, zove me jedan gospodin i kaže mi, imamo jedan problem, ja rekao o čemu se radi, izgubili smo pokojnika. Sad, mislim, kako je moguće izgubiti pokojnika? Pa on je pokojnik, nije mogao da ode. Ali ne znaju gde su ga smestili. Pa je meni taj gospodin koji me pozvao rekao da uđem u hladnjaču, gde se u svakom trenutku nalazi oko 30 pokojnika, da ih popiše. Rekao, čekaj, ja sad ne razumem baš najbolje kako to misliš da uđem da popišem. Pa lepo, uđeš i imena, prezimena popišeš da vidimo da li je tu. Naravno, uradio sam, ali sam mu rekao da to si sada traži od mene i naravno nikad više u životu nemoj tražiti to od mene, jer ako ste vi toliko sposobni da pokojnike gubite, ne trebate biti na tom radnom mestu. Tako da eto, i to se dešava, da se izgubi pokojnik, da se kremira osoba koja nije trebala da se kremira, da se sahrani pogrešna osoba, svašta se dešava. Ja mogu da kažem da mi je bilo donekle interesantno tamo što sam radio, jer tamo je svako veče tišina, nema buke, ne prave buku pokojnici, bilo je mirno, tiho, jedino eto tada u tim trenucima kada su se spaljivali, ne mogu da kažem da mi je bilo lepo dok sam bio tu, jer ja sam morao da dežuram sa njima, sa ljudima koji to rade, nije mi baš prijalo ni kada sam vršio prijem pokojnika, jer to 2-3 puta za veče dođe kombi, sa njih 7-8, ja moram da proverim da li su svi po imenu i prezimenu tu, posle toga da im omogućim da ih ubace u hladnjaču, i u principu radio sam kao čuvar pokojnika, što niko nije želeo da radi, čak da su davali dnevnice, znam, čuo sam u agenciji, su dali dnevnice i po 50-100 evra za noć, ljudi ne bi prihvatali to da radi. Tako da eto, i to sam radio, jednostavno nisam čovjek koji bira posao, radio sam sve i svašta, jer jednostavno znam da ako se ne zasuču rukavi i ako se bira, taj čovjek uglavnom nikada ne može da nađe posao, tako da eto, radio sam i to. To je jedan od specifičnijih poslova koje sam radio, a bilo ih je još dosta, tako da eto, ako vam se dopalo ovo, mogu vam pričati o još dosta stvari gde sam radio. Naravno, ja imam neke slike, imam snimke, imam dokaze za to gde sam radio, tako da to mogu i da argumentujem. Naravno, ako vam se dopao video, stavite like, ostavite dole komentar šta biste želeli još da snimam vezano za posao kojim sam se bavio. Što se tiče reality i ovoga, o tome imam šta da snimam, ali eto, malo da se sklonimo sa te teme reality, a da snimamo neke malo druge stvari. Ništa, dole u komentaru ostavite vaš komentar šta biste voleli još da snimim vezano za posao kojim sam se bavio. Kao što znate, ako se dopalo, like, ko se nije subscribe-o, ako mu nije teško, neka se subscribe-uje, lupi na zvonce da sazna za novi video kada izađe. A ja vas pozdravljam, pa se vidimo u nekom narednom klipu. Pozdrav, drugari!